Proces evropskih integracija u proteklih par godina, naročito od početka pandemije COVID-19, izgubio je na zamahu dok podrška procesu pristupanja opada. Sam proces preti da postane isuviše birokratski i udaljen od običnog čoveka. Na medijima i stručnoj javnosti je zadatak da što adekvatnije komuniciraju i izveštavaju o evropskim integracijama kako bi građani imali proverene informacije bazirane na činjenicama. Upravo to je i bio cilj današnje radionice koju su održali predstavnici Nacionalnog konventa o Evropskoj uniji. U 2000. godine ovaj proces teče i potrebno je da se u njega uključe svi segmenti društva, da građani znaju šta su troškovi na tom putu, šta su koristi koje mi dobijamo kao država kandidat za članstvo i država koja je zapravo pridružena članica Evropske unije, šta mi na tom putu treba da uradimo, šta se od nas očekuje u smislu političkih kriterijuma, ekonomskih kriterijuma, u smislu harmonizacije naših pravnih propisa sa onima koji u Evropskoj uniji važe. Zbog toga nam je važno da lokalni mediji prenesu građanima ono što su ključne poruke na tom putu. Cilj radionice bio je da se predstavnicima medija prikažu načini kako da što lakše dolaze do informacija o procesu evropskih integracija, da se povežu sa dokazanim stručnjacima iz oblasti komunikacija i evropskih integracija i da dodatno ojačaju kvalitet svog izveštavanja. Na kraju ovog procesa odluku o tome da li će Srbija postati ili neće članica Evropske unije ne donosi samo vlada, niti vlade evropskih država, niti samo organi Evropske unije ili Evropski parlament. Poslednju reč u tom procesu zapravo daju građani na referendumu. I zbog toga je jako važno da se svi zajedno pripremimo ne samo za prilagođavanje ovom procesu, nego i da bismo tu odluku jednog dana ispravno doneli. Da niko ne bi mogao da kaže, ali ja nisam znao šta to znači za mene, šta to znači za moju porodicu, šta to znači za školu u koju ide moje dete, ili za energetiku, ili za standarde u oblasti i životne sredine. Zbog toga je, napominje Dragojlović, uloga lokalnih medija velika. Uloga medija u informisanju građana o tome šta Evropska unija nama nudi, šta se od nas očekuje, da li smo dovoljno iskoristili sve potencijale i mogućnosti da za svoju zemlju učinimo najviše. Važno je kako na nacionalnom nivou, tako i na lokalnom nivou. Ja sam sigurna da je svako od vas, prolazeći kroz Čačak i okolinu, video neke table na kojima stoji zastava Evropske unije i na kojoj piše ovo je donacija građanima Srbije, građana Evropske unije. Negde se gradi škola, negde bolnica, negde put, negde neki infrastrukturni projekat koji je za tu zajednicu važan ili za čitavu zemlju, i svi vidimo na svakom koraku da ta sredstva Evropske unije stoje Srbiji na raspolaganju. Na ovoj radionici, osim o izazovima o pristupanju Evropskoj uniji, novoj metodologiji i načinima izveštavanja, medijski radnici bili su u prilici da i sami kandiduju teme kojima se bave lokalni mediji, a kojima je potrebno posvetiti više pažnje i na nacionalnom i na nivou lokala.